U tehničkoj školi u Staroj Pazovi je najatraktivnije zanimanje je tehničar za drumski saobraćaj, jer će u trećem razredu đaci imati obuku za vozače B kategorije. Ovo odeljenje je popunjeno u prvom upisnom roku, kaže direktor Lazar Đukić. Još slobodnih mesta ima za drugih pet zanimanja. Što se tiče prvih razreda, planirano 150, upisano 111 ili 12 učenika, ne mogu tačno sad da vam kažem baš cifru, pošto stalno tu nešto dolaze. Znači i kod kompjuterista ima nekih desetak mesta, kod tehničara za kompjutersko upravljanje ima 7-8, automehaničara, mehaničara za grejnu rasvetu tehniku i grafičara, ima svuda mesta. Bude to popunjeno, pošto je sad period kada učenici, da tako kažem, menjaju školu zbog uslova, jer su pogrešno ispunjavali liste želja, pisali su se tamo gde su bili primljeni, sad već počinju da dolaze sa molbom da se prebace u škole. Nije to samo slučaj, znači, za našu školu, ali uglavnom slučaj za našu, zato što naročito budu nezadovoljni sa uslovima, verovatno u Zemunu i tako dalje, pa onda učenici iz našeg okruženja dolaze kod nas. U tehničkoj školi u toku su popravni ispiti za koje su se đaci prilično dobro pripremili, kaže direktor Đukić.